Predstojeći meč u Borči bit će derbi začelja. Obe ekipe bore se za opstanak, pa će utakmica biti neizvesna i zanimljiva. 4 kola ostalo je do kraja šampionata i svaki bod je važan. Prema nekim procenama, Vrnjancima je potrebno još 7 bodova kako bi ostali prvoligaši. Šefu stručnog štaba Saši Mrkiću najvažnije je da igrači mentalno uđu dobro u meč, kao što je to bilo protiv Sinđelića. Ako bude tako, onda će i rezultat biti pozitivan. Očekujem se jedan zaista težak posao jer i Borča nije obezbedila sve oko opstanka, tako da malte ne jedan pravi derbi, derbi začelja. Protiv Borče, osim Anđelkovića, neće igrati ni Nemanja Milenković, koji se ozbiljno povredio na prethodnoj utakmici i najverovatnije do kraja neće biti deo tima. Pod znakom pitanja je i nastup Stavrića. Ostali igrači su na raspolaganju treneru. Svesni su da opstanak zavisi od njih. Čim je borba za bodove, znači traži se maksimalna naprezanja, maksimum prema obavezama, momci zaista to izvršavaju, daju malte ne i više nego što mogu u pojedinim trenucima. Normalna stvar onda kad dajete i više nego što možete, onda dolazi do povreda. Znači povrede su isključivo posle teških udaraca, znači nisu povrede same od sebe došle, tako da imamo taj problem. Međutim, kažem još jedan put, svaka čast momcima, znači daju svoj maksimum i više od toga. Na prošloj utakmici čak i Stavrić i Vujović i Duca Petronević, jako su bili povređeni i oni su iskazali želju da hoće da igraju za boja kluba, da zabeležimo pobedu. Očekuje nas jedna veoma teška utakmica, Borča pogotovo u poslednje vreme igra, beleži dobre rezultate, ali opet sigurno da moramo ući u tu utakmicu maksimalno skoncentrisano, maksimalno jako, jer znamo šta bi nam značilo da se vratimo kući neporaženi. Posle toga imamo 2 utakmice kući i sigurno da borba za opstanak isključivo zavisi od nas. Idemo spremni, spremili smo i glavu za tu utakmicu, jer prošla utakmica nam je bila jako teška psihički, a i fizički, jer smo ušli u taj niz od 3 utakmice u nedelju dana, 2 u stvari, i što se tiče ekipe, ozbiljnost je na jednom velikom nivou, što kako da kažem, mora tako u ovom sad trenutku. Bukvalno imamo još 4 utakmice do kraja, gde nam je svaka utakmica bitna, tako i u Borču idemo sa ciljem da pobedimo. Vrnjanci nakon Borče očekuju 2 utakmice u Vranju sa Bežanijom iduće subote i sa ČSK Pivarom u četvrtak.